Ćao svima! Danas ću vam pokazati kako da napravite najjednostavniju futrolu za slušalice. Sigurno ste se svi našli u ovakvoj situaciji koju vidite na vašem ekranu, kada spakujete slušalice i sve to lepo spakujete, gurnete u džep ili u tašnu i kad izvadite, noćna mora. I to se ne završava, naravno, svaki put je tako i nikako da nađete neku spravicu s kojom bi mogli to da rešite, ali danas ću vam ja pokazati kako da je sami napravite. Neki od vas, kao ja, su dobili, na primjer, slušalice u ovakvoj kutiji ili niste dobili nikakvu kutiju uopšte, ali ovakve kutije služe samo ukoliko ne koristite vaše slušalice uopšte. Dakle, nisu praktične za svakodnevnu upotrebu. I ja sam baš zbog toga istraživala po internetu kako sve može da se reši ovaj problem i naišla sam na rešenje problema, međutim sve te futrole podrazumevaju to da mi kod kuće svi imamo one mašine za drihere ili ona klješta za drihere, da imamo mašine za šivenje i tako dalje. Tako da sam ja te futrole redizajnirala i za ovaj projekat danas vama je potrebno samo parče kože i skalpel, eventualno jako dobre makaze, oštre makaze. I to je to u suštini. A sve dodatno od alata što budete videli na mom video snimku, to je zbog preciznosti u radu, ali pratite do kraja tutorial jer ćemo još nešto dodavati na ovu futrolu. I kao što vidite, čitava večnost traje dok otpakujem i zapakujem ove slušalice u kutiju i zato izvolite tutorial i poštedite živce. Pa da počnemo. Za ovu futrolu bit će vam potrebno parče kože koje je dužine oko 13 cm i širine 5 cm, a debljina kože je minimum 2 mm. Najbolje bi bilo da je ona onako malo čvršća i kvalitetnija. Također vam je potreban ovaj kroj koji ćete naći u PDF dokumentu, možete ga downloadovati, dakle, u opisu video snimka. Dakle, također vam treba ovaj nastavak kao za priveske za ključeve, sa lancem i ovom alkom i to je to. Od alata treba vam zumbalica, koristimo najmanji nastavak, zatim potrebna su vam klješta, 2 para manjih klješta, skalpel, potrebno je također lenjir zbog preciznosti sečenja skalpelom, vidjet ćete o čemu pričam u narednom delu video snimka i naravno ova daska, drvena daska koju svi imamo kod kuće, to je zbog sečenja kože skalpelom. Uzet ćete kroj i prekopirat ćete ga na ovo parče kože. Kroj ćete dobiti, kao što sam već napomenula, u PDF dokumentu koji se nalazi, odnosno link za taj PDF dokument se nalazi u opisu ovog video snimka. Dakle, sada samo prekopirajte ovaj kroj. Ovdje ćete sada vidjeti da ću hemijskom iscrtati i ovu liniju. Ona možda ne izgleda kao nešto što treba da prekopirate, ali verujte mi treba. Vidjet ćete to na kroju kada ga budete skinuli sa interneta, ali samo nemojte da zaboravite i nju da iskopirate. Tu isto tako kada budete sekli kroj treba da isečete malo kao što vidite na snimku. Sada će vam trebati ona daska drvena za sečenje, treba će vam skalpel, lenjir radi preciznosti i onaj kroj, odnosno parče kože na koji ste nacrtali kroj. Uzimat ćete lenjir, pomagat ćete se njime kao što ćete vidjeti sada na video snimku i skalpel i samo iseći ovaj kroj.
to je to, vaša futrola je gotova. Ovo je toliko jednostavno da ga možete uraditi za 5 minuta, ali ono što je isto tako zanimljivo jeste da na ovaj isti način možete napraviti i kožnu narukvicu. Zajedno sa krojem za futrolu dobit ćete i kroj za narukvicu, međutim, neophodno je da pogledate moj tutorial vezano za tu narukvicu i kako ćete koristiti taj kroj, jer on je u suštini napravljen samo za obim mog zgloba ruke. Dakle, vi ćete taj tutorial naći takođe u opisu video snimka, dakle naći ćete link za tutorial za kožnu narukvicu i tamo ću vam ja detaljno objasniti kako da regulišete taj kroj prema obimu vašeg zgloba ruke. A sada pogledajte kako ćemo u stvari koristiti ovu futrolu. Vrlo je prosto, pogledajte video snimak, a na kraju ću vam pokazati šta još možete da dodate da ne biste, na primjer, izgubili ovu futrolu, jer ovo je zaista vrlo malo parče kože. I ono, ako ga stavite, i može vam ispasti iz žepa, može vam ispasti iz tašne kada vadite neke druge stvari, i zbog toga ja sam došla na ideju da u stvari napravim privezak od ove futrole koju ćete moći da stavite sa vašim ključevima ili da je zakačite na neku alku od vaše tašne i slično, tako da je ne možete izgubiti. A za to vam treba zumbalica. Izbušit ćete na mestu koje budete videli na ovom snimku, dakle gde je ona crtica koju sam naglasila na početku tutoriala, koju ne smete preskočiti kada kopirate kroj na kožu. I zatim ćete, kada izbušite rupu na tom mestu, uzeti ovaj lanac sa alkom, odnosno ovo za privezak, ovaj nastavak, i otvorit ćete alku na lancu ovim klještima. Zatim ćete tu alku provući kroz rupu i na kraju je naravno zatvoriti. I vi ste u stvari dobili privezak futrolu za slušalice. I nemojte mi reći da ovo nije najlakša stvar koju ste videli da može da se napravi. Mnogo je korisna, uštedjet će vam tonu nerviranja i novca, što treba naglasiti. A ja ću, kao što vidite, moju da koristim tako što ću je okačiti na ključeve od kojih se naravno ne odvajam, ključeve od kuće, tako je nikada neću ni izgubiti i evo na ovaj način recimo to funkcioniše. E sad, pošto je ovo najlakši tutorial najverovatnije koji ste ikada gledali i pošto ću da vam uštedim i novac i živce, bilo bi lepo da zapratite kanal, ostavite komentar ili da lajkujete i ukoliko zaista napravite ovu futrolu da pošaljete slike, da li na Instagram, Facebook ili YouTube, gde god da me pratite. Hvala unapred, ćao!